Evo, čiji stan koji želi sin Jovana Marića, ko govori istinu i da li je moralo da dođe do ovakvog odnosa između oca i sina, da se sve završi na sudu, to ćemo saznati od Jovana Marića i Nemanje Jolovića, inače advokata Marićevog sina. Dobro jutro. I evo, profesore, da krenemo, vi ste ovih dana izneli putem medija da vaš najmlađi sin Mateja hoće da se izbaci iz stana koji ste mu poklonili. Nešto kasnije čuli smo i advokata Nemanju Jolovića koji kaže da to nije tačno, pa predlažem da čujemo u stvari šta je na kraju prava istina. Hoćete mene da prvo? Možete, počnite. Pa evo, vrlo jednostavno. Stan taj u kome ja živim 20 godina je stan koji sam poklonio na pritisak Matejne majke, treće moje supruge. Da sam star čovek, 60 godina sam tada imao, mogu iznenada umreti, on ostaje neobezbeđen, imao sam nekih stanova i da mogu da taj stan poklonim sinu. Ja sam naravno to učinio, ali se nisam obezbedio, što savjetujem vašim gledalcima, nisam se obezbedio rečenicom da ostanem u tom stanu do svoje smrti. To je moja velika greška. Nisam znao, advokat mi nije rekao. Je li neko vama rekao da izađete iz tog stana sad? Sačekajte. Znači, stan je sada vlasništvo moga sina. Pošto nema te rečenice da ja ostajem do smrti u tom stanu, ja moram da napustim stan jer nisam vlasnik toga stana. I to je ključni problem. Sada ja nemam gde. Ja moram na ulicu, odnosno ja ću spavati na stepenicama u toj zgradi pa da vidim kako će da me isteraju napolje, da me iznose 4 čoveka, iznose na ulicu. Ako to nije samota bivšeg ambasadora i bivšeg redovnog profesora univerziteta, fakulteta i tako dalje, da izbacuju na ulicu, neka to čini moj sin. A sve može da se udesi, da me ostavi, ja neću, ja imam 80 godina. Ja sam star čovek, bolestan, vidite da jedva hodam i tako dalje. Neću sigurno dugo živeti. Neka me ostavi 2-3 godine koliko ću živeti u tom stanu. Priča je završena. Stan je njegov. Posle toga šta će mu stan? On ima 20 godina. Šta hoće da u tog stana? Da li je Mateja rekao gospodinu Mariću da mora da izađe iz stana i da li su mu poznate ove činjenice da čovek nema gde da boravi? Prvo da na početku odmah kažem da ja nikada ne lažem. Meni profesija pre svega ne dozvoljava da to činim, a ni godine u kojima se nalazim. Sve ovo o čemu govorim i o čemu ću govoriti, govorim na bazi papira, na bazi činjenica koje su sudovi utvrdili. Gospodin Marić uporno pokušava da zamenom teza izazove sažaljenje na svojoj strani i osudu tog divnog dečka, adolescenta, koji ima tek 19 godina i koji zaista doživljava užasne duševne patnje, jer ovo što radi gospodin Marić je biće krivičnog dela nasilju u porodici, jer narušava duševni mir tog deteta. Šta je tačno? Jedino od svega ovoga o čemu gospodin Marić govori, tačno je da je on te neke 2000. godine poklonio stan svom sinu Mati Mariću. Međutim, kada je pokrenut postupak za razvod... A vi ste tada bili u braku, tako i... U braku. 7 meseci je bio star. I dobio stan jer je supruga rekla imaš 60 godina, možeš umreti, obezvedi sina. To piše sve u papirima, imate ugovor. Tada vam je supruga bila Mateja mama ili ne? Moje? Ne. Sam Mateja? Ona je bila vanbračna supruga gospodina Marića, a gospodin Marić je 99. godine pokrenuo postupak za razvod braka sa gospođom Aleksandrom Marić i u toj tužbi i u izveštaju centra je naveo da sa tom ženom je prestao da živi 7 godina pre toga, znači neke 92. godine. Dakle, da je razdvojen od stola i postelje. I šta se dešava? Kada se pokreće postupak za razvod braka od strane treće supruge, gospodin Marić, da bi se njoj osvetio, prvo što čini, vrši nasilje u porodici. Pokrenut je postupak za sprečavanje nasilja i u tom periodu gospodin Marić ide dalje. Prvo vrši zamenu brave na vratima hodnika, pa mi tužbom za smetanje poseda vraćamo ključ, a onda vrši u januaru mesecu 2011. godine zamenu brave na ulaznim vratima stana. Pokušavamo, dobijamo rešenje suda da preda primjera ključa da Mateja, njegov sin,
koji tada ima 10 godina i njegova supruga mogu da ulaze u taj stan i da tu žive. Međutim, u postupku izvršenja te privremene mere mi saznamo jednu frapantnu činjenicu o kojoj gospodin Marić uporno izbegava da govori. A mi to saznajemo tragom te informacije da tu živi u tom stanu Aleksandra Marić i dolazimo do podatka da je gospodin Marić po dogovoru sa Aleksandrom, koja je podnela tužbu Višem sudu u Beogradu za poništaj ugovora o poklonu, on priznaje tužbeni zahtev u svoje ime i u ime maloletnog deteta Mateje. Ali ima on to pravo? Nije imao pravo. Morao je Centar za socijalni rad da interveniše. Uz pomoć nesavesnog sudije, maksimalno nesavesnog, on priznaje tužbeni zahtev, raspolaže tužbeni zahtevom koji nije moglo da se raspolaže. Znači, nisam kriv ja, nego sudija nesavesni. Jovan Marić je kriv zato što je to uradio. Ne obaveštava se centar o toj činjenici. Zašto bih ja bio kriv, te ne znam da je to moja dužnost. Kada se raspolaže imovinom maloletnog lica, mora se obavestiti Centar za socijalni rad. Ne može se na taj način raspolagati. Da li on to mora da zna zaista? Čuli smo, ja, na osnovu čega ja treba da znam? Ja kao psihijatar treba da znam da ja ne mogu da pristojem suđenju. Psihijatar, profesor etike. Profesor Marić je bio dugogodišnji sudski veštak. Je čista izmišljotina. Molim vas, evo ja sam, vam papiri. Ja sam ulagao veliki napor da čutim dok on govori. Ne mogu više da slušam njegove gluposti. Gluposti koje priča. Ja sam vas slušao dok ste vi pričali. Molim vas, saslušajte. Ali vi pričate jako dugo, opširno. Naučite se da pričate koncizno. Ne možete pričati pola sata. Nemojte me vi učiti, molim vas. Nemojte vi mene učiti. Ko ste vi da vi mene učite? Gluposti. Dakle, gospodin Marić, evo mi je presuda, priznaje tužbeni zahtev. Imam papira koliko hoćete ja vama da pokazujem. Znači, to je bilo koje 2011. godine. Ste vi hteli da povučete taj ugovor o poklonu? Poništio ga. Priznao je tužbeni zahtev na osnovu presude, na osnovu priznanja. Evo, da budemo čisto kraći. Nakon toga. Vrlo prosto i jednostavno. Moram da pojasnim. Zato što je stan kupljen dok je trajao moj prethodni brak. I onda je prema vaša žena htjela da tako... Naravno. To znači nije, što je stečeno u braku. Stan nije 100% moja imovina, nego zajednička imovina sa prethodnom suprugom. Izvršio dobu imovine mnogo pre toga. Jeste li izvršio? Nikada nismo u braku razvodnoj parnici. Nikada taj stan je namenjen čerki koja je imala 15 godina. I kao nagrada da će završiti, htjela da studira medicinu, da završi medicinu. Dar, ali vi ste ga poklonili Ja sam poklonio sinu Mateju, što nisam smeo, jer 100% nisam bio vlasnik. Vi ste mogli možda polovinu da poklonite, ali mogli ili ne? Čašu vode, kad čaša nije moja 100%. Ne morate se nagornjavam i nagovaram. A onda, odmah po donošenju te presude na osnovu priznanja, evo vam je presuda na osnovu priznanja, kojim se poništava, po tužbi Aleksandre Marić, poništava se ugovor o poklonu između Jovana i Mateja. Znači, i stan onda u tom trenutku ponovo postaje gospodin vaš, je li tako, i njegove bivše supruge? Poništa, ne, ne. Po toj presudi? Po toj presudi stan ostaje Jovanu. Jovan, dobro. Nemamo više ugovor o poklonu. Jovan ostaje vlasnik. Odmah nakon toga, Jovan Marić zaključuje ugovor o podeli bračne tekovine sa svojom suprugom Aleksandrom. Kojom priznaje... Jer je stan, jer je ovo važno. Važno je, kažite, da je stan kupljen dok je trajao brak između meni i prethodne supruge. Ona je, znači, 50%... Posle ću vas pitati nešto. Kako je papir? Vi znate da je 50% ona vlasnik stana. Dakle, on joj priznaje polovinu vlasništva na stanu. Naravno, zato što je brak trajao. A onda drugu polovinu stana. Odmah, posle tri dana, prodaje Aleksandri. Evo ga, ugovor o kupoprodaji. Da bi ona bila 100%, da bi ona 100% bila vlasnik stana zato što ima čerku, što imam čerku sa njom i da čerka nasledi sutra dan taj stan od majke 100%. Ona postaje 100% vlasnik stana i prema tom ugovoru Jovan Marić je iz tog stana iseljen na dan zaključenja ugovora. Pa nisam iseljen. Kako sam iseljen? Piši u papiru, molim vas. Pa šta po papiru vlasnik stana? Čerka koja me zadržava u stanu. Pa štako ste, gospodine Mariću, kako ste mogli stan koji ste ostavili supruzi? Ostanem u stanu. A gde ste vi bili? Da poklonite sin, molim vas. Nemojte pričati gluposti, molim vas. Gde ste vi bili prijavljeni sve ove godine? Sve vreme u tom stanu. Znači, nije iseljen, nego je samo stan na Aleksandru. Samo pitam, da da ne znam. Ja ne znam. On prima pozive. On tada prima sve pozive za suđenja preko adrese Prote Milorada Pavlovića 63 u Žarkovo.
jer je to neki stan, da li njegove čerke, ne znam čiji. Dakle, u tom momentu Jovan Marić izbacuje svog sina, Matiju Marića, nikada, fizički nikada iz stana, zamenom brave, a potom i formalno, jer taj stan u celosti prenosi... Profesor. Ako je što, pa, kako bi, kako, pa nikada nije. On je sam, majka ga je izvela samoga, majka je pokušala mene da izbaci, izmišljajući nasilje u porodici. I on, kada je presuđeno da nema fizičkog nasilja u porodici, nego da ima verbalnog. Verbalno je svađate se, patroni se svađaju oko koje čega, i presuda je bila da ja ostanem u tom stanu, ali da čutim jezik za zube i nema svađa i među vama. I, kako i naravno ja ostajem u tom stanu. I sad, tome, da. Nikada nisam izbacivao pobogu sina mi i stana. Postupak. O čemu pričate? Prvo četiri, mi ne znamo. Ja ne znam ko je vama uopšte dozvolio da i dalje budete advokat posle vaših jednogodišnjeg boravka u zatvoru. Znate da ste bili godinu dana u zatvoru? Nego koliko? Nisam. Koliko ste bili u zatvoru? Gospodine Marić, koliko ste bili u zatvoru? Odgovorite. Odgovorite koliko ste bili u zatvoru? Ja sam došao ovdje. Odgovorite koliko ste bili u zatvoru zbog podmićivanja sudija kako su pisale novine. Ajde se vratimo samo da vidimo. Sutra tužbu za vas. Mogu da dobijem preko sutra tužbu. Sutra danas sada odmah napišite tužbu. Zna se kako su mediji pisali, zna se kakav ste vi advokat. Pa ja sam vrlo ozbiljan, vrlo ozbiljan. Ja znam vrlo dobro kako se vi šta pričate. Sama činjenica da su u stečajnoj mafiji. Gospodin je bio godinu dana u pritvoru zbog podmićivanja sudija. Tako su pisale novine. I ja samo prenosim šta su pisale novine. Naravno, sedite da znate kakvog imate čovjeka pored sebe. Ovoj čovjek govori na osnovu papira i na osnovu dokaza. Pa znate vrlo dobro, nikad... znate vrlo dobro da je vaš predmet, zašto niste još u zatvoru? Niste zato što je zastareo predmet. A znate kako zastarevaju predmeti? Jedan advokat kaže ja sam bolestan, ne mogu da priđem, poslije dođe drugi advokat kaže ja sam bolestan, ne mogu da priđem, i zbog zastarelosti predmeta ceo predmet nije zatvoren. Evo samo ako možemo, evo je toliko pitanje, da završimo da jasno kao dan. Nećemo sad do gospodina, da, dobro, stavimo se samo po drugoj temi. Jovan Marić kad nema odgovor na činjenicu poteže laž. I šta se onda dešava? A nakon toga, mi četiri godine, mi ne znamo dakle, da je vođen postupak, mi saznamo to kad smo došli, da uselimo Mateju ponovo u stan. A kako ne znam se ako je izbačen, izvinite, umeđu vremenu? On je zamenio bravo. Mi vodimo spor, dobijamo rešenje da Jovan preda ključ. Jovan to neće, mi odlazimo na izvršenje prinudnim putem i tada zatičemo blindirana vrata na stanu i u stanu Aleksandar Marić koji nam pokazuje list nepokretnosti da je ona vlasnik toga stana. Dakle, u 11. godini Matija Marić nije vlasnik stana i mi ne znamo da je vođen spor, da je Matija tužen, a uz to Jovan Marić se lažno predstavio kao zakonski zastupnik svog sina, jer je u to vreme njegov sin bio poveren. Nije tačno, evo, to nije tačno, to je stvar suda. Bio je poveren, tad još nije završen taj proces oko poverenja. Mi smo bili još uvek prethodno u braku i on nije bio poveren i samo za to je stvar suda. Niste još bili u braku. Pa naravno, i stvar sudije. I stvar je sudije da proceni da li ja mogu kao jedan od roditelja da zastupam svoga sina. Sudije je zaključio da ja mogu da zastupam na sudu svoga sina, da nije neophodno da budu oba roditelja. Ali postojala privremena mera u brakorazvodnoj parnici gdje je određeno da majka isključivo vrši roditeljsko pravo nad maloletnim detetom. Pa kako sam da moguće ti propustiti? Zato što je Jovan Marić na svoj način, kako to obično radi, lažno se predstavio kao zakonski zastupnik od sudije, jer Jovan Marić je bio dugogodišnji veštak. I sudija je prihvatio to. I sudija je prihvatio sve što ja kažem. Pa nemojte, ko će naivno da veruje vama? Pet godina nam taj sudija nije dozvolio povraćaj u pređašnje stanje, jer smo mi tek tada saznali za parnicu i uspeli smo. Kad je promenjen sudija, taj sudija napredovo, nažalost, otišao u viši sud, uspeli smo da se dozvoli povraćaj u pređašnje stanje i mi smo napokon dobili presudu. Isto tako treba reći, ovo je jako važno. Ja sam proglašen mrtvi. U januaru. A vi ste tada bili bolesni, je li tako? To je nešto što se... To traje od 11. Pazite, ja sam bio teško bolestan. Koronu sam jedan preživeo. Proglasili su da sam mrtav. Oni su se uplašili da će doći do ostavinske rasprave posle moje smrti, da će tu biti teško ko je nasljednik, ko nije nasljednik i tako da. Zdravstveno stanje... Kako je vezima Jovanovo zdravstveno stanje? On ima advokate, on
on vodi tu parnicu od 2011. godine. I mi tada, 2021. godine, dobijamo presudu, pravnosnažnu, kojom se raskidaju ovi ugovori kojim Jovan Marić prenosi stan na svoju suprugu, bivšu, drugu, i ona se obavezuje da se sa svim licima i stvarima iz tog stana iseli. To je ta presuda. I stan opet i stan je Matin. Još uvek se nismo uknjižili. Još uvek je na tom stanu uknjižena Aleksandra. Da li je Mateja... Ovo je sad preširoka tema da bismo išli od toga da li je to moglo da se desi ili nije, ili čiji su tu propusti, ali u svakom slučaju, da li je Mateja istarao oca iz tog stana? Ne, otac je istarao Mateju iz stana 2011. Ne, ja pitam sad 2021. Mateja nije pristupio u taj stan, nije mogo da previri u taj stan od 11. godine. Šta će se desiti uskoro? On ga je fizički istarao zamenom brave, a onda i formalno prenošenjem stana na svoju suprugu Aleksandru. Novi vlasnici stana su zamenili bravu. Na svoju suprugu Aleksandru. I kako je Jovan Marić, sad što laže na televizijama, da njega izbacuje sin i da je on hteo taj stan da ostavi sinu. Kako je mogo da ostavi stan sinu koji je ostavio drugoj supruzi ovim marifetlucima nezakonito? Gospodine Marić, da li je vama sporno? Je sporno nešto od ovoga? Da stan bude na Mateju ili vam je sporno to što ne možete, kako kažete, da živite? Mateja je vlasnik toga stana. Ja sam taj stan njemu poklonio. Ja sam spreman da mu poklonim i kuću u Bjeljini, porodičnu kuću na kojoj piše divno slovima na fasadi Marića kuća. Pošto imam dve čerke koje su udate, koje se drugačije prezivaju. Jedini porodi se preziva Marić. Moj sin, Mateja Marić, znači prirodno je da on nasledi i tu kuću. Međutim, on, pošto je vlasnik stana, ima pravo da mene istera iz toga stana. Ali vam on rekao da će se isterati? Ja nemam kontakt sa njim 7 godina. Evo, pazite, taj podatak, evo, imate taj papir, Centar za socijalni rad, šok doživim. On je svakoga mesta, dok sam bio ambasador u Nigeriji, dobijao 1860 evra alimentaciju mesečno. Ja uredno, to je 50.000 evra za 2 godine dobio alimentaciju. Da, vi ste doneli sada i ovde... Donelo sam Centar za socijalni rad, gde piše vam jasno da ne želi da su razgovarali sa majkom i sa sinom i da on ne želi da se viđa sa mnom. I ja 7 godina nisam video sina. I to je najtužnije od svega kao psihijatra, mogu da vam kažem, kad sin ne viđa oca. Pa to nema veće tuge od toga. Evo zašto? Nema veće tuge od toga. Ovo govori neistinu. Pa i ova Marić, sve što izgovori, sve je neistina. Govori neistinu jer je... Pa evo vam papir. Vi ste doneli gomilu papira. Imam gomilu papira, ja mogu da vam donesem. Presudom o razvodu braka. Pročitajte taj papir, šta piše. Određeno je. Jeste pročitali? Da majka vrši... Da, ali zašto piše da ne želi da... Da majka vrši roditeljsko pravo. Dakle, presudom. Jeste li pročitali ovo? Ali održavanje ličnog kontakta Jovana sa detetom je određen u kontrolisanim uslovima u Centru za socijalni rad pod nadzorom stručnog lica. Zašto? Zato što je Jovan Marić vršio nasilje prema supruzi i detetu. Postoji sudska presuda. Nikada. Kako nasilje prema detetu? Kako prema detetu? Gde vam je? Donesite. Pokažite to. Pokažite to prema detetu. Dozvolite. Pokažite. Pokažite. Pokazat ću. Pokažite. Centar za socijalni rad je u brakorazvodnoj parnici dao mišljenje da se lični kontakt može održavati samo u kontrolisanim uslovima u Centru za socijalni rad. To je u redu. Majka je dovodila dete. Pa nemojte da pričate koje je što. Pokažite papir. Dozvolite da završim, gospode Mariću. Pa vi ste bivši ambasador, bivši psihijatar, bivši čovek. To ste lepo rekli da kažete, a vi ste bivši advokat. Bivši ambasador, bivši profesor. Vi treba da se vratite tamo gde ste bili godinu dana. Vidjet ćemo ko će da se vrati, gde će se vratiti. Treba da se vratite i znate, nije teška rodija, teški su rodija. Dakle, u kontrolisanim uslovima. Jovan je prestao da dolazi da se viđa sa detetom u kontrolisanim uslovima. Majka je dovodila dete nekoliko puta, dva puta je bio samo na tom viđanju i nikad više. Ali evo, gospodin Marić kaže da to nije tačno. Apsolutno ne tačno. Ja vam pokazujem papire. A zašto ste prestali da se vidite? Pokažite papir. Pokažite papir da kaže da ja nisam došao, a da je ona bila i sin. Pa nemam papir. Pitajte centar. Pa šta imate? Pa jeste rekli pokažite te papire. Dobro, evo vi. Zašto ste prestali da se vidite? Gluposti. Ja želim da on dođe kod mene da živi sa mnom ako hoće. Ali oni ne dozvoljavaju. Zašto se otimaju za stan? Dobit će stan. Samo nek sačekaju da ja prirodnom smrću umrem u tom
ovom stanu u kome živim 20 godina. Gde ću ja u 80. godini života da se iseljavam sve sa knjigama, 4 sobe da iseljavam ja, da izađem na ulicu. Ja ću izaći na ulicu. Marića, eto i vas pozivam, i vas pozivam da dođete, da prisustvujete i da vidite gde ću da živim. Jovan Marić je u ovoj godini, ove godine, kupio stan u ulici Kraljice Natalije 42 na ime ćerke, koja ima stan na Srednjaku. Ja, i on ja je kupio zadržao stan na ime ćerke. Pa ćerka je kupila stan. Pa ćerka je kupila stan, pobogu. Pa to je ćerka kupila stan. Šta vam je? O čemu pričate? Moguće je kupio. I on je ima pravo doživotnog stanovanja u tom stanu. Pa moja ćerka meni dozvolila i rekla... Taj stan gdje ima pravo doživotnog stanovanja. Ali sporno da ostane u ovom stanu sada. Molim vas, mi se ljavamo Aleksandru Marić sa svim licima i stvarima. Nas ne zanima... Aleksandra Marić u tom stanu ne živi 20 godina. Ja živim 20 godina. A onda ste lagali sve vreme da ne živi. Pa šta imam da lažem? Mi iseljavamo. Pitajte prosto, pitajte bravara na ulazu u zgradu, pitajte pekara na ulazu u zgradu. Ja samo se konkretno pitam, da li je... Ja ne znam ko živi sa Aleksandrom. Da li je sporno, evo, gospodin je tu pored vas, znači ne moramo nikakve pretpostavke. Da li je sporno da gospodin Marić ostane... Uzvaša vaše ko je došao po mene, u koji stan je došao. Mi izvršamo presudu gde kaže da se Aleksandar Marić iseli iz stana i da ga preda slobodno kod svih lici stana. Ona je izašla pred 20 godina iz tog stana. Znači, to je završeno. Nemate šta po toj presudi više da radite. Ona je izašla iz stana. Pa kako ste predeli? Ja sam u stanu. Šta ste to htjeli da predeli? Pa ja sam u stanu. Ja sam u stanu. A odakle vam informacija da će vas izbaciti iz stana? Odakle vam informacija da će vas, ne Aleksandru, ne nikog drugog, da će vas izbaciti iz stana? Pa ja se toplo nadam da neće, valjda neće takav sramotni pečat da sami... Svi pokušali da razgovarate sa Samatijom? Pa je vam papir, centra za socijalni rad, bio sam tamo, hteo sam da se ponovo viđam sa njim i šta vam piše direktorka centra za socijalni rad. Razgovarali smo sa majkom, razgovarali smo sa Mateom, on ne želi da se viđa sa vama. Ovo je 2016. a ste pokušavali među vremenom. Čekajte, 2014. do 2016. bio sam ambasador u Nigeriji. I ko je stanuo u tom stanu za to vreme? Kad sam se 2016. godine vratio... Ko je živio u to vreme u stanu? Ne znam. Kad sam se 2016. godine vratio, čerka moja, naravno, to je jednostavno, 2016. godine, kada sam se vratio iz Nigerije, normalno, odveo sam ponovo u centar socijalna rada, da viđam sina kao ranije u kontrolisanim uslovima, nema nikakvih problema, da ga viđam jednom u dvije, da vidim kako raste i tako dalje. I dočeka me šok. Mislio sam slobodu, kaže, znate, on je napunio 15 godina i mora da, pitamo njega da li želi da se viđa sa vama. Pitate ga slobodno, računam da je svakog meseca dobio, nemojte se prevrnuti preko stolice, 1860 evra mesečno alimentaciju. Gospodin Marić redovno plaćao alimentaciju, imate taj podatak? Izvršenje preko suda išlo i to je naplaćivano redovno po sudskoj odluci. 1800 i... Ne znam, izvršenje. To je redovno, evo ja to vam reći, redovno, ma naravno. 30% njegovog primanja. Od trenutka kada je otišla Danijela, bivša supruga, sa sinom i uzela ga po drugu, otišla kod svoje sestre, od tog trenutka ja privremeno moram, a kasnije stalno plaćam redovnu alimentaciju 20 godina. I ne pa da mi napave, to ide mome sinu, ali jednog trenutka alimentacija je bila 1860 evra mesečno. Najveća alimentacija u Srbiji je tada bila to. To je neverovatno. Dobio je 50.000 evra samo na alimentacija. Naravno, to je alimentacija. Da su procenili da možete toliko da... Naravno, naravno, ne žalim se ja. Ja sam imao veliku platu, velika plata, Bogu hvala, ambasadora. I meni je bilo to dovoljno koliko sam imao. Ja sam skroman čovjek i ne zahtevam takve stvari. Međutim, on ima pravo da me iseli kao vlasnik stana. Da li gospodin Marić može da odgovori? Kako je to mislio? Da nismo vodili ove sporove, da pokloni stan svom sinu koji je on već poklonio svojoj bivšoj supruzi. Odnosno, prodao ili priznao ili... To su sve simulovani poslovi učinili. Šta on to mislio? Kako je mislio to da uradi? Kad je poništio ugovor o poklonu? Vrlo prosto. Da vas pitamo, ko je poništio samo taj ugovor? Da li njegova bivša supruga ili on? Dogovoru sa Jovanom poništili su ugovor o poklonu. Ko je poništio? Pita vas lepo. Aleksandra Marić. Odgovorite, ko je poništio ugovor? Aleksandar Marić. Aleksandar Marić zato što je to zajednička imovina sa mnom. Poklonim, imam stanova, Bogu hvala, više. A koji stan ste htjeli da mu poklonite? Imam stan
imao sam stan tada na Novom Beogradu, mogu pokloniti kuću u Bijeljini. Tako, to iste to mi stan, mislili da mu poklonite kad je to stan vaše bivše supruge. Samo mi to... To je zajednički stan između mene. Pa kako ste? Pa prodali ste. U dogovoru sa njom, ja mogu da... Jovane, u dogovoru sa njom. Pa naravno, vi ste sve radili po dogovoru sa njom. U dogovoru sa njom mogu da poklonim... Da naštetite, niste mogli da poklonite tuđe. Gospodin Jovanović, a da li ste pokušavali... Eto, izgleda ipak da je taj dogovor nekako i najbolje rešenje za mnoge probleme. Da li ipak postoji, bez obzira što su sada pale teške reči s jedne i s druge strane i cela ova situacija nije ni malo lepa, da ipak dođe do nekog dogovora? Evo, čuli smo da gospodin Marić nema ništa protiv da stan bude njegovog sina, što i jeste, je li tako? Ali da li postoji ta mogućnost da se otac i sin dogovore? Pa da li Jovan Marić razmišljao da se dogovara sa sinom kad ga je fizički izbacio na ulicu i otjerao ga u podstanare, kad je imao samo 10 godina? Ali on kaže da to... Pa što to nije tačno? Pa evo vam papiri, molim vas. Kako, molim vas, o čemu pričate? Pa je priznao tužbeni zahtev da taj ugovor ne važi, je li prodao? Evo ga, ugovor kojim on drugu polovinu stana prodaje Aleksandri Marić. Ja vas pitam sada, da li postoji ta mogućnost? Pa kako? Sad se setio da se dogovara, što se nije javio prošle godine. Zato što ona otišla u svoj stan, njeni roditelji su njoj kupili stan u Sarajevskoj ulici. Njena adresa je Sarajevska ulica. Nego moj dete bilo podstanar, on o tome nije vodio računa. Nikada on nije bio podstanar. On živi u stanu od 120 kvadrata sada Joje Ilića, broj 69. U svakom slučaju, ako je plaćao alimentaciju, nije baš da nije brinuo o budućnosti svog deteta. Mislim da bi on to dobrovoljno plaćao, nije bilo sudske odluke. Pa to ja sad ne znam da vam kažem. Pa kad ga izbacio, gospodju, on je njega izbacio na ulicu. Zaključio vrata. Kako mogu ja da izbacim sina rođenoga na ulicu vrata? Situacija je takva, gospodin Mariću, da to jeste stan od vašeg sina Mateje, da vi sa njim ne razgovarate, ali šta zakon kaže? Ja želim da razgovaram sa njom, evo sa njim je dao ga papir. Da, vi ste u tom smislu pokrenuli inicijativu, ali eto on, da li je zakon, da li je dete dužno da kažem da izdržava roditelja ili da brine o roditelju i u ovakvim situacijama? Dete dužno, naravno, kao što je roditelj dužan da stara o detetu, tako je i dete o roditelju. Ali Jovanu Mariću ne treba ta vrsta izdržavanja. Jovan Marić je to dete otpisao. Otpisao ga izbacivanjem iz stana, zaključavanjem vrata. Vi ste se odrekli ili kako ste? Ako ješa, ma priča. Pa kako možete verovati advokatu koji je bio godinu dana u zatvoru? Kako možete verovati? Ja vas pitam uopšte. Sve što kaže, sve što je govorio danas je čista neistina. Bolje je rečeno da kažem laž, jer vrlo lepo piše u 10 Božjih zapovesti ne laži, ne kradi, to je srpska reč. Dakle, gospodin Jolović, gospodin Jolović, nažalost, sve što priča, priča njemu u interesu. Evo samo kratko, da li možete... Jovan Marić je bio profesor etike i to je sramotno da jedan profesor etike ovo govori. Da, nema potrebe za takvim rečima. Neverovatno, ali dobro, to je stvar. Gospodin Jovanović nije ovdje zbog njega, nego zbog cele ove situacije. On samo menja teze, to je nesvarno. Ali, evo, samo za kraj da pomognemo Mateji, jer Mateja, zahvaljujući ovakvom advokatu, ima sada bruku na svom čelu. On ima bruku jer isteruje oca od 80 godina na ulicu. Hoćete li vi, gospodin Jovanović, pokušati da Mateju... Molim vas, ja Jovana Marića niti iseljavam. Ja samo postupam kao punomoćnik maloletog sina i hoćemo da istaramo pravdu na čistac, da iselimo Aleksandru sa svim licima i stvarima iz ovog stana. Aleksandra je sa licima i stvarima iseljena iz tog stana. Pa dobro, ajdete sada sa mnom u taj stan da vidite da li ima tamo Aleksandre Marić. Evo je soba detetova. A sve stvari iz sobe toga deteta svoga, koga je izbacio fizički iz stana menjanjem brave, je odneo na senjak u sobu svog unuka. Neka toga. Sve odneo. Dobro, ali to nije ništa strašno. Ne, ja samo govorim. Ne, ne, pa to je mnogo lepo. To je lepo, da. Čovjek brižan, rešava svog sina neke stvari, a čini nekom drugom. Ali moje pitanje je jednostavno. Da li postoji mogućnost da se gospodin Marić i Mateja, ne mogu kažem, pomire? Naravno da postoji. Evo, ja ću vam ukazati. Da Jovan Marić prestane da olajava svog deta, svog sina. Da ja ostanem u tom stanu do smrti. Pa Jovan Marić samo govori ekonomski. Da, naravno da ću vam ukazati. Ništa više ne traži. Da ostanem u tom stanu do svoje smrti, posle moje smrti stanje njegov. Samo da vas pitam za kraj. Znači, ne govorimo o tom ekonomskom smislu, nego da li postoji mogućnost da se vi pomirite sa sinom? To od njega zavisi. Ja sam pokušao, da ne ide sa kanala na kanal. On danas se hvali da ima 3 televizije. On samo ide i olajava svoje dete.
i na taj način ponovo vrši... A Lokaš se hoće se pomiriti? Pa kako će se pomiriti kad ga ono lajava na najgori mogući način? Pa evo, ja želim da se pomiriti. Pa ne miri se tako, ne miri se preko televizije i preko novina. Nego slušajno preko vas. Ne miri se. Da se ne miri preko vas. Evo, hoćete vi da posavetujete ovom prilikom kako da se pomire onda? Ne miri se preko... Da Jovan Marić prestane više da to radi što radi. I da ne laže. Da ne laže, da govori istinu i... Da prizna ovde da je na jedan pokvaren način hteo da liši to dete bilo kakvog nasleđa, jer je taj stan prodao bivšoj supruzi. I šta onda? Lažno, predstavljujući sve. I šta onda? Prema tome, kad se sve to iščisti, pa onda možemo da razgovaramo, a ne da laže i da ide sa televizije na televiziju. A ne da ide sa televizije na televiziju. Ne, ali priče koje je što, pa to nema... Jovan Marić samo nije stranka ovde. To je cela stvar. Zašto bih ja? Ja želim da najveće... Ja sam rastao bez oca. Ja to jako dobro znam. Pa da, koliko sam morao da uložim, moga oca su streljali... Moga sina su streljali, moga oca su streljali komunisti. On je bio narodni poslanik pre Drugog svjetskog rata. Ja nikad nisam bio član Saveza komunista. Prvi sam postao asistent na medicinskom fakultetu iz predmeta psihijatrija koji nije bio član Saveza komunista. Da je sve da sam hteo, nisam mogao. Znači, ja znam jako dobro što znači rasti bez oca. I ne bih želeo da moj sin to ponovi. Nažalost, on to ponavlja. 7 godina nije bio, nije video. Zato što ga je otac izbacio iz stana, izbacio ga iz života. Majka ga uzela. Kako ja mogu da izbacim dete od 10 godina? Majka uzela dete od 10 godina kod svoje sestre. Zaključate vrata. Kad majke ode iz kuća s detetom, zaključate vrata. I ona ima 3 ključa. Pa za mene se pravo. Pa za mene je novi vlasnik stana. A koji novi vlasnik? Novi vlasnik stana kome je proda stan. Kako je ta žena poslala novi vlasnik? Ona je poslala zato što je 50... Zbog što je Jovan Marić sada izigra dete na svog sina. Ali pre minut pričali o tome o pomirenju, ali... Moja supruga broj 2 je 50% učestvovala u kupovini toga stana. Stan je kupljen 1999. godine, a ja se sa tom suprugom razveo 2003. A kada se podali tu, mi prestale zajednice života? A sin Mateja je rođen vanbračno 2001. godine. Znači, malo razmislite o datumima. 1999. je kupljen stan, 2001. je rođen Mateja, 2003. se razvodim sa prethodnom suprugom. Kloneli stan koji nije bio vaš, ako je to tačno. A to nije tačno jer ste vi u brakorazvodnoj tužbi protiv Aleksandre 1999. godine naveli da sa njom ne živite 7 godina unazad, da ne postoji zajednica života. Formalni prekid braka je bez značaja na imovinu. Ko vam to kaže? Ko vam to kaže? Vi ste to govorili i pred sudom ste rekli da je dozvoljeno da se laže. Pa to vi, gospodine Mariću, samo možete da lažete. Imao sam 2 stana, jedan na Novom Beogradu, moj koji sam dobio od klinike i medicinskog fakulteta. Pa što mu niste pokloni taj stan? Pa nije hteo, pa nije hteo. Kako nije hteo? Nije htelo deto 7 meseci da mu pokloni. Dete nije hteo, to je njegova majka, nije htela stan od 60 kvadrata kad može da dobije stan od 120 kvadrata. Koji 120 kvadrata? Ovo je stan od njima 103 kvadrata. Kad ste kupili... Samo da vam kažem nešto. 120 kvadrata proširjen je kad sam kupio stan je imao 69 kvadrata. 63 kvadrata je imao. A posle ste ga proširili kad ste bili u braku. Dobro, ali sad opet idemo iz početka sa Danijelom. Naravno, možemo diskutovati. Znači, poenta cele priče je... Poenta da Jovan Marić prestane da olajava svog sina sredstvima informisanja. Kad to prestane... Onda možemo možda da razgovaramo o nečem, ali da ne olajava i da ne laže više. Ne znam šta znači reći olajava, to prvi put čujem. Pričanje laži o nekome. Laži? Nikad nisam pričao, to je moja... Jer je Jovan Marić najveći manipulator, on stalno izvrće, gospodin koji je izašao iz zatvora posle godinu dana, a on mene govori to što mu kaže. Ne, nije u redu, nije s njegove strane. Je to tema našeg razgova? Ne, nije, naravno. On želi da manipuliše, stalno manipuliše ljudima, koristeći se nekim bivšim zaslugama. Ali dobro da vam kažem, situacija je se komplikovana malo. Jezik diplomate. Da, sa vama da. Jezik diplomata. Sa zatvorenikom bivšim da. Jezik uličar. Sa bivšim zatvorenikom da. Ali htjela sam da vas pitam, situacija jeste komplikovana i mislim da nema potrebe dodatno još više... A to Jovan Marić nema argumente. On zato što nema argumente, on ih izvrće. Ali morate priznati da jeste čudno to što je... Vi ste pravnik i vjerojatno znate da... Krajnje jednostavna situacija. Hteo je da izigra svog sina, da izigra ono što uradio.
i izigrao ga je. Pričali smo ovdje da ne bude zamena teza, pa u tom smislu... A upravo to. Moramo i da kažemo da nije gospodin Marić, nego njegova bivša supruga je... Ma kakva bivša supruga? Pa što nije živjela u tom stanu, ako ga je prodao, pa... Kako je on njoj prodao stan? Naplatio je 45.000 eura za jednu polovinu, za drugu polovinu. Gde su mu 45.000? Što nije dao tih 45.000 Mateji? A dobio 50.000 za dve godine ime alimentacije. Pa zato što je dobio 50.000 eura na ime alimentacije za samo dve godine. Moje velike ambasadorske plate. Prvo niste mogli da poklinjate, ako, kako kažete, nije bio vaš stan, nego zajednički, mogli ste mu poklinjati jednu polovinu. I nisam mogao da poklinim. I to je morao sud to obustaviti. Pa kako to onda moguće bilo? Ma nije moguće. Zato je oboren taj ugovor o pohloni. Jer nisam mogao da pohloni. Pa toliko jednostavno je logično. Što ste onda to radili? Što je prodao drugu polovinu? Poništen je ugovor o pohloni. Jer je poništen je supruga broj. Nije, razumijem da je poništen, nego zašto ako ste znali da ne možete, zašto ste onda... Pa ja nisam. Odakle sam ja znao da ne mogu? Kako niste znali to? Pa to je na osnovu čega da znam. Pa nisam ja pravnik. Ja sam smatrao, supruga je htjela taj stan, hoćeš taj stan, imao sam drugi stan, imam kuću u Bijeljini, hoću taj stan, evo taj stan. Kada ga supruga tužila, navodno tužila, formalno ga tužila za jednu polovinu, što onu drugu polovinu nije ostavio Mateju, nego brže bolje prodao i tu drugu polovinu bivšoj supruzi. Zašto? Zato što je stan nedeljiv. Zašto? Pa sad ne deli na pola pola. Ne može to tako. Zato što mi advokati rekli ne može. A sad su vam advokati rekli. Pa tad su mi advokati rekli to ne može. Naravno. Evo i za kraj pitanje i za vas kao advokata Matinog i za vas gospodine Mariću. Šta je vama najbitnije u ovom procesu? Meni je najbitnije u ovom procesu da sin ima oca, da održava kontakt sa ocem, jer je to jako važno kao psihijatra, to jako dobro znam i to bi trebalo i njegova majka da zna, koja je također psihijatra, da je jako važno da održava dobre odnose sa oba roditelja. To je prvi uslov. Ja neću još dugo živjeti, prema tome, pošto neću dugo živjeti, nema nikakvog razloga da on ulazi u taj stan, da mene isteraju na ulicu, da ja sad praznim 4 sobe, knjiga koliko hoćete, stvari koliko hoćete, meni to ne pada na pamet. Ja ću izneti dušek na stepenice, ulazu u taj stan i tu ću živjeti. I tu ću spavati. Ako to nije bruka i sramota za sina, ja ne želim tu fleku, kako kaže gospodin, da ga olajavam, ta vam posla, on je moj sin, on je mu sve mislim najbolje, sve koliko znam i skupim informacije o njemu, svi kažu da je lepo vaspitan, da je divan dečko i tako dalje, komšije koje ga sreću na ulici, u zgradi gdje stanuje i tako dalje, najbolje priče o njemu, ja sam zahvalan. Ja sam zahvalan supruzi razvedenoj da ga tako vaspitam. Šta je, da kažemo, šta je ono što bi se... Jovan Marić se setio sina kad je sin napunio 19 godina. Kako se, kako se nije setio sina? Pa biše vama, pa u koliko godina sam se setio sina da ga vidim. Čim sam se vratio iz Nigerije, podneo sam zahtev da vidim sina. Šta je vama bitno, šta je Matije bitno? Matije je bitno da živi mirno, da mu Jovan Marić ne remeti duševni mir. Matiju Mariću nikada imovina nije zanimala, niti je on od Jovana Marića tražio da mu Jovan Marić tražio da mu bilo šta pokloni. To vas zanimala, naravno. Jovane Mariću, kao profesor bi bar bivši, morali da znate da kad drugi priča treba da ćutite. Bar toliko, da se uzdržite, a i bivši diplomata. Da znate također kao advokat da ne treba da izmišljate. Ja ništa ne izmišljam, nego sve izmišljate. Mi se ipak evo nadamo, ne znam koliko su te nade opravdane. I da prestane da ide sa kanala na kanal iz novina u novine. Da prestane. Jer to je nasilje u porodici. Jovan Marić na ovaj način... Možda on na ovaj način želi da se pomiri sa sinom. Pa ovako se pomiriti ne može, sigurno. Ja mislim da mogu. To vi mislite. Kao cijeljeni psihijatar, kako sebe drži, ne može. Vi znate kako komunicirate sa ljudima i mislite da ne može. Ja mislim da može. U svakom trenutku, sutra mogu da se pomeri. Možda najbolje da organizujete viđenje, da oni razgovaraju pa da vide u čemu je problem. Kad prestane da radi ovo što radi, možda možemo da razgovaramo. Samo pokušava da postavi neke uslove. Ne, ja ne postavim nikakve. Ako ne postavim, nego kad kažete kad prestane, to su uslovi. Ja se nadam samo da ćemo, eto, da ćete biti gosti zajedno i vi, Matej, i da će ovo da se reši na najbolji mogući način. Ja se nadam da ćete vi nas pozvati zajedno, da umjesto ovog obskurnog gospodina sedi Mateja ovdje. Nemojte tako, da. Hvala vam mnogo što ste bili. Obskurna je neobična reč. Možda bude i pozitivna i negativna. Možda i pozitivna onda, tako? Možda bude i pozitivna.
Mariću. Možda bude i kad bi ja govorio o Jovanu Mariću, ono što znam. Nećemo, da. Mnogo bi bilo daleko, ali ja sam ipak lepo vaspitan. Što ste bili naši gosti i kažemo, eto, u nadi da će ipak otac i sin, to je ipak najbitnije da se pomire i da bez obzira sad ko je kriv, ko nije kriv, se ti nekako odnosi vrate u normalu, kako i treba da budu. Hvala vam još jednom.